800 dana u hardcore Minecraftu. Ako spojim sve ovo što sam postigao do sada u 700 dana, ispade da smo najmanje radili neke fine građevine u overworldu jer sam se većinom bazirao na produktivnost. Ipak u narednih 100 dana ćete primijetiti vidljive promjene što se tiče izgleda našeg svijeta i ovo je tek početak jer ima mnogo da se radi. Ako niste pogledali prvih 700 dana, pogledajte prvo to, opustite se i uživajte u videu. I evo nas. Dobrodošli u dan 701, dobrodošli nazad na moj kanal, dobrodošli u moj world. Na početku hoću samo da vam kažem par stvari, a to je da ostavite like, subscribe, da zapratite Instagram. I ova epizoda je malkice kraća nego inače, zato što mi kompjuter bukvalno crkava u svakom smislu. I u subotu ćemo raditi humanitarni live stream za novi računar, to je sutra, tako da ko može nek dođe. Inače, dan 701, pravimo liftove. Znate da smo napravili prošli put, bili vidikovac, napravili smo farmu pčela i napravili smo automatsku farmu pčela. To nam se sve nalazi gore na brdu. Ali nisam imao nikakav put osim elitre i bilo mi je glupo malo onako svaki put da letim, rekao idem sad da napravim lift prema gore i prema dole. Otišao sam do obližnjeg okeana da uzmem sav kelp koji nam treba, jer sa kelpom radim, inače postavim dole soul sand, gore kelp da nam brže ide ono kad nas baca gore da idemo 100 na sat. Tako da, ovdje sam to sve postavio i prvo sam stavio blok zemlje, pa sam postavio taj kelp sad da može da izraste do gore, da se voda pretvori u onu stajaću vodu, da se tako izrazi, mislim da i jeste to pravilan izraz, i promijenio sam, stavio soul sand i vidite koliko imamo sad dobar lift prema gore. Gore ovdje naravno mora da se uredi još neke stvari, da uredimo neke još stvari. Ovdje sam uzeo stone bricks da napravim i lift prema dole i onda mi se nije svidjelo kako je ispalo, rekao sad ću to sve da promijenim, da sve bude od stone brickova. To sam trebao uraditi i prvi lift kad sam radio, da nam eto čisto fino izgleda. Za ovaj lift prema dole nam je potreban magma blok, to je u suštini sve što nam je potrebno. Zato zamijenio sam to sa magma blokom i vidite sada kako nas vuče voda dole. Nije nešto prebrzo kad putujemo prema dole, ali opet dobro je u suštini. Lift funkcioniše i to je ono najbitnije. Ja njega ne mogu napraviti boljeg nego što jeste. Gore sam postavio isto sajnove da se zna šta je prema gore, prema dole. I tako ću od sada da stavljam sajnove, jer kad budem stavio download link svijeta da ljudi znaju da se mogu snaći naprijed gdje god da dođu, da znaju šta je šta. Mada bio sam obrnuo ove sajnove pa sam morao da promijenim da budu iste boje drvo i prema dole i prema gore, ako kapirate, ako ne, nema veze. Dan 704 do 706 pravimo dispenzere i skupljamo resurse, želim da napravim carrot farmu. Carrot farm je jedna od rijetkih farmi koja nam je ostala da je završimo. Nisam imao farmu mrkve do sada i nisam imao farmu krompira, a želim da imam sve farme koliko god je to moguće, jer sve će nam trebati za nešto, a plus prezanimljivo mi je uvijek da gradim te farme. Tako da, dan 704 do 706 morao sam da napravim par redstone repeatera, dispenzere, da skupim malo cobblestona i to je to u suštini. Trebalo nam je normalno chestova i hopera za storage sistem, collection sistem, kako god da možemo da skupimo te stvari. Nije nešto pretjerano teško napraviti ovo, ovo je poluautomatska farma, nije bukvalno automatska, ali nisam siguran da je još napravljena, tačnije jest napravljena automatska farma preko villagera, ali meni stvarno nije bilo toliko potrebno mrkve, znate i sami da mrkvu i krompir skoro ne koristim ni za šta, ali opet želim da imam nekako tu farmu jer imamo industrijsku zonu i to mora da bude sve. Tako da, dan 708, krećemo da pravimo to. Morao sam prvo da izravnam ovu površinu, to mi je uzelo možda i najviše vremena, jer industrijska zona je nama dosta grbava, ima dosta neravnina i svega, pa sam želio to eto da izravnam, da napravimo finu tu farmu. I onda prvi blok sam išao 8x8, nemojte me ne ostati u komentarima opet, ja moram da napomenem za svaki slučaj. I onda drugi ide 8x7. Jer mora voda da se spušta, pošto neće biti samo ovo jedno, znači pravimo malo manje kako bi voda mogla da se spušta na onaj blok, ako znate onaj trik. Prvo postavlja normalno collection system, stavljamo hopere koji ciljaju taj chest i to je to, ovdje sam ubrzao čisto da se ne smarite. Ovaj cobblestone je sad postavljen da može voda da se postavi, da ide sa strane i to je to, da bude jednostavno pokriveno vodom ovo sve.
Ovo je drugi sprat toga i treba nam još jedan sprat i mi smo skoro gotovi. Ja na početku nisam imao toliko farme da popunim sva ta tri sprata, ali vremen ćemo skupiti i neće biti nikakav problem, onda ćemo imati uvijek punu farmu. Sada moramo da postavimo vodu na sve strane, ovo je bilo onako malo dosadniji proces, ali šta da se radi, moramo i kroz ovo proći, jer ako ne postavim vodu normalno da nećemo usniti da posadim ništa tu. To je bilo otprilike to, sad jednostavno motikom ovo sve ode, a pobrnamo i da stavimo tu mrkvu koja nam treba tu. Malo me nervira što se vidi kao neka mala rupica na svakom prilazu, ali aj šta da se radi. Postavili smo tu dispenzere, inače imaju neki tutoriali na YouTube koji pokazuju kao ono da se stave stepenice između, ono čisto da vidite tu rupu koja se nalazi uvijek između svakog sprata, ali eto, nema veze, nećem toliko tu iritirati, neću toliko da posjećujem ovu farmu. Ali eto, bit će nam, kako da vam kažem, korisna. Tako da eto, ovo smo rešili, postavili smo svu vodu, dispenzere i sada repiteri idu iza svih ovih dispenzera da mogu da daju signal prema gore. I sada što ostaje da proslijedimo ovaj sav signal, naravno prvo povezujemo signal sa repiterima i sav ovaj signal treba da dovedemo do početka farme kako bi ja na dugme mogao to sve da aktiviram. Najlakši put je naravno ispod, išao sam ispod farme, napravio tunelčić i povezao sav redstone sa tim. Inače, napravio sam tu jednu malu grešku. Ovo preporučujem i vama da pazite, jer morate gledati u koju stranu vam ide signal. Znači, ako vam ide signal u jednu stranu, repiteri moraju da idu u stranu prema kojem ide redstone. I tu mi je uzelo to malo više vremena dok sam ja shvatio to oko redstone. Nisam neki ekspert sa redstoneom, ali eto, desi se neka tako neka sitnica koja je prelagana, a stvori mi problem i uzme dosta vremena. Tako da, evo vidite kako to sada funkcioniše, na dugme se aktivira voda i evo vam moja farma mrkve koja je bila bukvalno mala farmica i sad sam trebao sve to da posadim. Nisam imao toliko bone meala pa nisam mogao da proširim odmah farmu da bude završena do kraja. Ali eto, imao sam dovoljno, tako da eto, to je na kraju tako ispalo i rekao ajde za početak šta fali, mi ćemo svakako skupljati tu mrkvu kasnije. Onda napravio sam novi item frameove, jer falio mi jedan chest zapravo sa redstoneom. Shvatio sam da nemam ni jedan chest koji je povezan samo sa redstoneom, jer non stop pravi neke repeatere i neke stvari za farme i treba mi jednostavno chest koji je odvojen za to. Postavio sam sav redstone gore, nemam toliko redstone ako ste mogli da primijetite, nekad odem u cave samo kako bi skupio redstone jer ga nisam toliko skupljao u zadnje vrijeme, tako da nekad moram definitivno otići malo po levele i uzeti taj redstone, ali ne radim ništa van snimanja, tako da to je tako ispalo. Dan 716 otišao sam da posjetim farmu drveta, trebalo nam je drvo za sljedeći projekat i moram reći da ova farma drveta radi perfektno. Nekada se spona creeper, iako sam stavio slebove i baklje, ne znam kako je moguće, možda je ostao koji blok, ali radi fantastično. Dan 718 krenuo novi projekat, pravimo vetrenjaču. Znači, u svakom hardcore, ja mislim, 90% ljudi imaju vetrenjaču, ja to nisam još imao. I jednostavno, ovih 100 dana je posvećeno da uredimo malo overworld, kao što sam rekao na početku. I stvarno mi je falila vetrenjača negdje da imam vetrenjaču i još neke stvari koje ćete vidjeti tek kasnije. Ovo je bio neki dizajn gdje smo izvlačili oak plankove, dakle išao sam mislim 6 blokova prema gore i onda izvučem 2-3-2 i na vrhu toga postavim jednostavno drvo i desni klik na drvo i evo vidite kako na kraju to ispadne. To je početak ove vetrenjače, sada sve ovo uradim na sve 4 strane, ništa komplikovano, ali kad se ovo sve sastavi na kraju stvarno fino izgleda. Tako da znači 2 izvučemo, 3 onda idu 3, pa opet 2 i jednostavno opet drvo. Evo vidite kako to izgleda. Sad sve ovo treba samo da se podigne gore i da se sa desnim klikom ovo drvo uredi kao što vidite ovako. I stvarno je fino ispalo. Znači, nevjerovatno koliko može ideja da se uradi sa drvetom i stvarno ja ovo oak drvo obožavam i mnogo stvari može da se uradi s tim. Nakon toga postavljamo prvu platformu. Vetrenjače će biti naravno na spratove kao i svaka.
jer ako napravimo ovako malu vetrenaču, mislim, to nije vetrenača u svakom smislu. Tako da, drugi sprat stavljamo na ćoškove po dva drveta i onda na treći sprat će ići samo jedno drvo. Znači, sada idu dva drveta, ovo će biti srednji sloj i on je najbitnije da bude nekako izražen i pošto ćemo većinu toga da drži ako gledamo vizuelno. Sada radimo prozore, znači tri bloka pa dva drveta i onda samo to zatvorimo. To će biti prvi prozor. Treba da uradim te iste prozore na sve ostale strane, ali eto vidite, znači tri drveta gore, dva sa strane i eto ga prvi prozor. Ostalo nam je još da uradimo sad to na svim stranama, naravno zafalilo mi je drveta kao i svaki put, inače ubrzat ću vam naravno da ne gledate sve ovo jer pravimo jedne te iste prozore na sve strane, ovo je bio taj završni prozor i evo vidite kako je ispalo, malo sve namučimo za ova tri drveta gore. I to uzme malo više vremena, ali eto, to je drugi sprat gotov, onda opet ide platforma, jer bez platforme ništa. Znači, za treći sprat treba nam logična platforma, napravili smo je i sada idemo gore, ne znam koliko sam išao, 5-6 blokova u visinu. I sada ide malo drugačiji dizajn za prozore, umjesto jednog drveta idu dva i gore se to zatvara. Pa će i preko toga gore na vrhu da ide drvo kao što sam, kao što vidite trenutno ovdje. Tako da, znači onaj prozor prvi što ste vidjeli tako su svi urađeni i ovo što sam napravio gore je urađeno na sve strane, okružio sam i to je to. Sada sam radio interijer, vidite malo ovaj da je neravno dole zato što mi je lopata previše brza za ovo jer ja kad krenem kopati sa lopatom ja jednostavno to u sekundi uradim i onda se napravi rupe koje ne trebaju, ali nema veze. Ide sada ulaz, znači moramo napraviti ulaz logično kako ću ući unutra. Prvo sam napravio ulaz, bio debil na pogrešnoj strani, ali eto to sam ja. Znači dva fensa, idu tri stera gore i onda na to sve dodaju se tri trapdora. Ovo je sasvim gotivan, da kažem, ulaz i stvarno fino izgleda, neće samo ovo da bude, jer bila bi stvarno loša vetrenjača i sve, nego moramo i prozore da doradimo, ne možemo samo ulaz, za prozore nam je trebalo tamnog drveta, a i svakako treba počistiti tu gore šumu za sljedeći projekat. Znači kad smo uzeli to tamno drvo, napravili smo dve ograde i tri trapdora gore, to je bilo za prvi prozor, a za drugi prozor idu tri trapdora, pa idu dve ograde, pa onda stair na to i trapdoorovi. Znači dekoracija je, bože, teško je objasniti, a tek teže je da se uradi ovako na nekoj malo većoj visini. Inače, želio sam da napravim scaffolding, da olakšam sebi ovo, ali nisam imao dovoljno stringa, tako da treba nam farma pauka. Iskreno nam treba farma pauka, tačnije XP farma, kako god. Meni će više služiti za string nego za XP. XP imamo dendermina, ali ajde šta se radi. To sam uradio i sad moramo da napravimo kapu gore, znači pravimo od bele vune normalno, šišao sam one svoje ovce, sreća pa ih imamo dosta. To će biti krov ove vetrenjače i to će se realno spajati sa onim što se okreće. Tako da, evo vidite kako je na kraju to ispalo, sad je vrijeme da napravimo zapravo onaj đavo što se okreće. Izvukao sam malo sa tamnim drvetom i jednostavno sa belom vunom sam išao na sve četiri strane. Nije ništa toliko teško, jednostavno uzima samo vremena. Kad sam to uradio, povezao sam sve ovo sa ogradom jer ograda najbolje izgleda ovako na vetrenjači. Kad pravite ova krila, kako god se zvalo to, najbolje izgleda jednostavno kad stavite ovako ogradu i stvarno na kraju ja sam bio zadovoljan. Ali pogotovo koji je ovdje bio fail, ljudi. Bolje što vam nisam prikazao, iznervirao bi se u komentarima. Znači ja sam napravio ovo što okreće na suprotnoj strani i onda sam morao debil da to uradim ponovo na normalnoj strani. Tako da mi je, opet kažem, uzelo previše vremena, ali ajde šta je tu je. Onda postavljamo sva stakla, znači nije bilo nešto puno stakala, stavio sam malo u automatsku peć, ispekao to i lagano. Poslije toga proširujemo farmu prvu koju smo napravili, evo vidite koliko je nakon prvog branja ispalo. Nisam opet uspio da popunim to do kraja, ali bit će. Dan 739, pravimo minsko polje, zajebam se, pravimo farmu pšenice, tačnije pšenicu koja će ići oko te vetrenjače, jer kakva je to vetrenjača ako nema milion pšenice oko sebe, jedino tako dobro izgleda da stoji ovako, mislim okej, ali ako nema pšenice stvarno ne valja ničemu. Tako da radimo pšenicu, koliko smo radili, eto 6-7 dana, jer je polje ogromno i ja sam ga non stop produživao, jer nisam bio zadovoljan, želio sam što duže da bude što veće to polje.
I evo vidite kako je na kraju ispalo, dodao sam drvene stepenice da možemo da dođemo do te vjetrenjače i ono, da ne rušimo sad ono, kad se popnemo gore da ne bi slučajno srušili pšenicu ili nešto i onda dok ja nađem motiku prođe pola sata. Dan 746 pravimo skroz novi projekat, pravimo ulaz za grad. Prvo, normalno sam postavio stepenice da mogu da dođem do gore i sada sam želio da napravim jednu veliku kapiju da znamo da je to zapravo ulaz u grad. I opet kažem, kad neko bude skinuo world da vidi da je to zapravo ulaz u grad. Napravili smo ovdje od ograde većinu ovih stvari, naravno tamne ograde jer od obične stvarno ne bi dobro izgledalo sa stone brickovima. Prespavao sam ovdje i evo vidite ovako počeli su planovi za tu kapiju. Na kraju spustio sam samo ovo, nisam želio previše da komplikujem. Rekao ajde spustit ću i malo ću ovdje da proširim i to će jednostavno biti ulaz. Da igramo negdje na serveru ili nešto treba bi napraviti dodatnu zaštitu, ali mislim da je ovo sasvim okej. Dodao sam sign, kao što sam rekao malo pre da označimo šta je šta. Ovdje sam napisao ulaz u grad, zato što će stvarno ovo biti grad i ovo mi je ljudi stvarno uzelo puno vremena. Ovdje vidite ubrzan proces i postavljao sam svu zemlju i rušio, zatvarao kevove čisto da mogu da izravnam. Ovo ovdje trenutno što vidite, ovo je ništa, ja želim sve ovo fino da izravnam, da napravimo jedan veliki grad sa puno građevina. Mnogo vas je predlagalo napravi neki sky city, nešto u nebu pod vodom, ali moramo prvo da napravimo jedan normalan da vidimo kako će on da izgleda. Napravio sam malo sa crnom vunom i sa bilom da im čisto kako će izgledati, stvarno je dobro izgledalo na kraju, tako da sam napravio putić okolo da bude kao cesta. Ogradio sa stone slabovima, smooth stone slabovima i rekao sad ćemo uzeti kvarc blokove jer mislim da stvarno dobro izgledaju i to bi trebao biti pun pogodak. Ovo su bili zapravo smooth blokovi i stvarno dobro izgledaju, realno. Čista bijela boja, ima malo nekih neravnina, ali poslužit će nam za ovu građevinu. Uzeli smo grey concrete i on se definitivno slagao odlično uz ovo. Prvo što sam napravio ovo da vidimo test kako će šta izgledati i napišite u komentarima na šta vas ovo podsjeća, sam nemojte biti puno, znate vi, razumijem, to smo napravili, vidim, nije simetrično, rekao ću u stranu, razumijem, i sad sam morao da produžim prozore za dva, joj, ja zbog visine ne mogu gledati, imam fobiju, inače, produžio prozore za dva, rekao, ajde sad, sve simetrično, sve super, moram sad podignuti ovo gore, radim dva bloka prozore i na kraju, evo, vidite kako je ispalo, pomiješali smo samo te dve boje. Nisam želio puno da komplikujem, ovo je za mene bila dobitna kombinacija, rekao podizat ćemo za dva prozore samo sa ova dva bloka i rekao ispaš će ekstra. Sad je dobro ispalo, ali s lijeve desne strane vidite da fali nešto, fali malo kontrasta, tako da to ćemo raditi pred kraj, vidjet ćete, neće ovako ostati. Sada moramo druge strane da radimo, ovo sa ostalih strana ispalo duplo bolje nego ulaz, ulaz se malo razlikuje od ovih ostalih. Što se tiče ćoškova, ćoškovi su bili isto od toga, ali smo napravili neki bolji balans, znači napravili smo prozore na dve strane i boje su ispale nekako perfektno. Vidite kako sam uredio boje, znači ide dva ona, pa jedno ovo, jedno ovo, jedno ovo. Uglavnom, ako ste shvatili, ako niste, lajkite video. Evo vidite, znači, to je to i ovo smo sa svih strana apsolutno identično uradili. Znači, prozori su išli dva bloka i sada ovo sam podizao normalno kao i ovo na početku. Znači, ide jedna ona boja, jedna ona i to je to. Na kraju moramo uraditi druge prozore pošto neće biti samo jedni prozori. I evo vidite kako je na kraju to ispalo. Sad se malo udaljiti da vidite. Realno, brutalno ispalo. Još kad se dodaju prozori, bit će još bolje. Sada sam uredio onaj ulaz što sam rekao da mi se ne sviđa. Stvarno mi se nije sviđao, morao sam to da promijenim i evo vidite ovdje kako je ispalo, dodali smo sve blokove do gore i evo vidite sad ulaz izgleda baš normalnije i jedino sada što je ostalo da se doradi, da se završi je da dodamo prozore. Prozori su išli blue stained glass pane, po meni odlični. Prvo sam razmišljao rekao da stavim vodu da bude tamno plava, ali rekao kako ću ja iskombinovati tu vodu da napravim dok ja gore. Ovo ono, inače mogu se napraviti dobri zidovi od vode i lave, ali eto reko nećemo. Evo vam jedan satisfying moment da gledate čisto. I ja uzmem te tamne prozore i završio sam tu prvu građevinu. Ovo će biti prva građevina u ovom gradu, znači kao što sam rekao planira sve da izravnam da bude ogroman grad. Dodali smo naravno za sada samo velance
i dole da vise one lampe, to ćemo za sada. Napravit ćemo najvjerojatnije spratove, ali sada nam je bitno samo da eksterijer dobro izgleda. Znači da se dobro, da fino izgledaju kad gledate svana, iznutra još nije ni bitno. To tek treba kasnije da se uradi, kad zapravo nađemo funkciju ove zgrade i čemu će ona zapravo da služi. Dodali smo sve gore i evo vidite na kraju kako je ispalo. Po meni, ja sam bio prezadovoljan. Bio sam ponosan na sve što sam ovako nešto napravio, ali sjetio sam se normalno da nam trebaju vrata, ne možemo staviti drvena vrata, brate, zgrada izgleda ozbiljno, ja tu drvena vrata imam. Prvo rekao, gledamo čega ću napraviti, da pravim dugme, drveno, neće dobro izgledati, onda sjetio rekao, evo ga iron, daj da napravimo pressure plate-ove. Dodam tu pressure plate-ove i uklopilo se fantastično, normalno. Siva vrata sa ovim, znači, brutala. I evo ga finalni projekat, tu je ta zgrada, meni se realno sviđa i evo sa shaderima da vidite kako izgleda, zanemarite frame dropove, sam gledajte čisto kvalitet zgrade, meni, ja prezadovoljam, pogotovo kad se gleda negdje iz daljine, vidjet ćete kasnije, pokazat ću vam i to, ali evo vidite da imamo neke jače shadere, izgledalo mi još bolje, ali ovako brutalno izgleda, morao sam ovo da slikam. Odlazim odatle i rekao idem sad snimiti malo iz neba da vidite čisto te kadrove sa shaderima i stvarno ja prezadovoljam. Napišite mi obavezno u komentarima kako vam se sviđa vetrenjača i kako vam se sviđa ova zgrada velika. Evo vidite vetrenjaču, kad se približimo njoj, opet drugačija je normalno sa shaderima, duplo je bolja nego obična. Inače vidite tamo da stavio zeleni blok, čekam da poraste trava i tamo, a mislim da ću morat sve da konektujem. Dan 779. Evo nas u Netheru. Toliko projekata u Overworldu, toliko stvari, a Nether nismo ništa editovali. Ovo mi je bilo jako bitno. Zašto? Ja kad god uđem u Nether, ja se ne mogu snaći gdje je šta, gdje je Fortress, gdje sam bio, gdje nisam. Rekao sad ćemo napraviti Nether Hub i onda ćemo znaći šta je šta. Mnogo ljudi ovo uradi na početku da se može orijentisati gdje mu je šta, gdje je koja farma i to. Ali eto, ja od toliko projekata nisam stigao do sada ovo da uradim, tako da, znači išao sam kombinaciju Quartz i Nether Bricks. Postavio tu Nether Quartz između Nether Bricks, čisto da budu kao neki pute, vidite kako izgledaju, liči na put realno, sa dizajnom sam zadovoljan, ne treba mi ništa bolje za sada. Rekao, napravit ćemo to sad na sve četiri strane i to će onda biti to. Napravim ja to sve na četiri strane, vidim dobro izgleda, ali rekao na kraju treba nam krov, brate, treba nam da se ne spunaju mobovi to, jer uđem više puta u Nether, milion mobova se spona. Ja rekao, sad kad završim ove puteve moramo staviti platformu i ovo sve da zatvorimo, znači ja bude skroz zatvoreno, ali prije toga moram da dekorišem portal, klečna moja dekoracija. Sa stepenicama, samo što ovog puta nisu drvene, nego kvart stepenice. Još fali dugmiću u sredini, eto ga moj klasičan dizajn. Stajem gore i slebove, rekorešem portal za sada perfekcija. Jedino još tu što bi moglo da se dodaja su naravno lantern i ono, možda neki prizmarin blokovi iz vode i to bi išli dobro uz ovo. Ali reko neću da pretrpam da pravi neki dizajn, da natrpam, ne volim kad previše dizajna natrpam pa mi se ne svidi to jednostavno. Hoću ono da bude minimalistički, a da izgleda dobro. Ostao još sve ovo da popunimo. Ovdje mi je trebalo puno blokova. I rekao, koje ću blokove uzeti, pošto nisam imao puno blokova, više nikakvih. Pogotovo ne za Nether Quartz ili bilo čega takvog, sve mi je otišao na zgradu. Rekao, ajde uzeti ćemo ove obične Nether Bricks, tačnije Nether Rack blokove. I rekao, ajde postavit ćemo to tu sve na četiri strane i eto ga, rekao, završit ćemo lagano. Normalno, svaki ovaj put mora da se produži jer ne mogu da bude ovako kratko jer ovaj put zapravo treba da vodi negdje, znači ili do farme ili do nečega, pa moram ovako da uradim. Rekao, produžit ćemo to još malo i dižemo sa Nether Bricks. Znači tu sam okružio sve to sa Nether Brickovima. Rekao, sad ćemo da podignemo ovo sve gore, da zatvorimo. Možda kad se gleda iz Nethera, iz daljine, ne izgleda nešto predobro, ali vrši svoju funkciju. Jednostavno, ne znam se spunaj mobovi, da mi se ulazi u taj hub. Hoću da kad uđe u Nether da se osjećam ko gospodin, da bude sve čisto. I postavio sam ovdje znakove. Znači da znam šta je šta se gdje nalazi. Ovdje mi je rekao za ovo, ovdje za ovo i to je to. Na kraju su opet ostala dva puta koja nemaju definisano, ne zna se gdje vode, to ćemo istražiti ili za sad jednostavno nećemo mijenjati. Ovdje je rekao idemo malo speed bridge preko lave, idemo na mudan rizik ovo sve ovdje. Tu ćemo staviti jedna vrata i jednostavno sad put fino će da vodi do tamo. Znači to smo uradili, postavimo tu vrata.
I rekao opet, najbolje na svaku tu stranu da stavim po jedna vrata, jer kad otvorim znam gdje idem i to je to. Onda se vraćam do vetrenjače. Rekao idem sad ovaj da proširim malo i to. Dan 796, moram proširiti rekao farmu da vidimo hoće li se moći ovo popuniti pošto je polje ogromno. I opet nisam do kraja uspio da popunim. Uzmem kvarc, što mi je ostalo, nije mi ostalo puno kvarc blokova. Rekao ajde da završim, ovaj, da sakrijem onaj sub redstone od farme mrkve. Da jednostavno da se ne vidi, da izgleda fino i neću da mi se vidi redstone jer izgleda farma, jer izgleda farma neuredno i sve to. Jedva sam nabavio lime konkret, lime konkret sam imao, jedva sam nabavio ovaj narandžasti konkret, rekao ajde malo. I pored toga rekao ajde još jedna farma. Ajde još jedna farma, daj farmu krompira da uradimo. Jedva sam ovo stigao u 100 dana. Postavim to pored, napravim, rekao daj žur da napravim neki tu u oblik krompira. Kakvu ćemo farmu, rekao neću ništa komplikovati. Uzmem dve rupe, izbušim kobušilcom, napravim puteve na dve, na jednostavno da idu prema dole i op upade auke. Rekao, aj čovječe, ne možeš to rad. Ja to popunim sve, napravim ta dva puta koja idu do dole, prospem jednostavno vodu, natabam sa motikom i to je to. Pogotovo koliko sam krompira posadio. Aj prvo pogotovo u komentarima pa onda ja. Dva krompira sam samo imao, nažalost, jedino sam to mogao da posadim. Rekao, evo vidite, jadnici, šta ćeš? I to postavim i rekao, ajde sad idu slebovi lagani preko ove vode. Postavim tu slebove da ne upadam čisto u vodu i kad berem krompir, ali baš ga puno ima, rekao da mi ne upada u vodu, najpravi tu neke probleme. Nije neki specijalan dizajn, rekao, još ću dodat tu čestove i to je to. Dodam ja i čestove. Rekao da li ću hopere, kakve hopere slučače, nije ni automatska. Dosta, rekao, od mene super. Odem fala 3 kvarca, jedva sam ih nabavio. Pored toga, rekao, moram sam nacrtat krompir. Pokušavam ja razne kombinacije, ništa ne valja i odem po smeđi konkret. Jedva nabavim ovaj smeđi šugavi konkret i evo vidite na kraju kako je ispalo. Napravio tu krompir i napravio mrkvu pored, rekao, sad znam da su to te farme. Onda, mnogo ljudi me napadalo, ne valja ti armor. Rekao, sad moram i njima da udovoljim. Idem ja, rekao, da maksiram armor, da ga upgrade-am, da bude najbolji. Idem ja, skupim levele u farmi tamo i vidim šta dobijem. Dobijem Protection 3 i Riptide. Rekao, da li da stavim Riptide ovo ono ili da stavim armor za pro 4. Rekao, idem ja ovaj, da stavim ovo na svoj trozubac. Šta ću, moram. Trident, ja sam zaboravio zove Trident, bukvalno ga Trozbat zovem, što je na našem i realno jeste. Stavim ja Riptide na to. I ovaj, ja zaboravio da onda ne mogu staviti channeling. A channeling će im trebati, ja mislim, za jedan achievement, ali mogu uvijek skinti ove enchantove, ali onda će im otići mending, pa moram opet uglavnom ne biti, najte. Stavim ja Riptide tu. Rekao sad, ostalo mi još da armor upgrade-am malo, pošto morao sam, ostalo mi je da na boots dodam još neke upgrade-ove. Rekao, ajde spojit ću ovdje, napravim pro 3 knjigu i napravim automatski pro 4 pantalešine. Rekao, to je to super, ovaj, sad će biti ovo dosta lakše kad budem fajtao neke mobove i to. Neće biti apsolutno nikakvih problema. Idem ja, rekao sad za boots. Spojim dva feather fallinga, dobijem feather falling 2 ko sirotinja. Znači, jedva skupio za feather falling 2, a toliko levela. Ja se tu razočaram, rekao čovječe nemoguće i onda ja testira Riptide. Pogledajte vi ljudi koliko je ovo korisno. Znači iz vode se baciš gore i samo sa elitrom nastaviš. Ja, meni se Riptide mnogo svira, pola sata ga tu isprobao. Rekao da sad još nastavim da enchantam tamo. Skinem sa ovih knjiga enchantove koji mi ne trebaju za sada i bam, dobijem Feather Falling 3 za malo levela. Stvarno malo, nisam puno AFK-o, nisam puno ništa. I dobijem tu Riptide 2. Feather Falling 3, čume Riptide 2. Šta pričam ja, rekao idem još, ovaj, trebam još jedan Feather Falling i bum, dva enchanta nakon toga dobijem Feather Falling 3. Nisam se ja ni nadal da ću dobiti, ali su konti što sam dobio, to je to. I napravi lagano Feather Falling 4 knjigu. Staji na boots i rekao sad se više ne mogu zvati Netherite boots, pošto dobro izgleda, i rekao ajmo Nike 97, Gasser 06, pozdrav za Lukonija. I ovaj, šta ću ovdje, rekao ide u pantolešine, ne znam šta da stavim za leggings, kako da se zovu, idu pantolešine, to je to, obučem to. I ovaj, posle vidim da mogu dodati Depth Strider, ma rekao idemo sad će Dakile napravi najbolje boots, ja doda sebi ovaj Depth Strider, tu sam stavio i to. Za chest plate prsluk, glupo je ako ima, ali nisam znao šta ću, pošto sam stavio kaciga za helmet, pazovo sad, bum, ciljam oću da iz vode ubodnem da upadnem u kuću, ali ne možeš ti rupu pogoditi. I ništa to. Ovaj, rekao sad ja moram tu pogoditi rupu, ako ne pogodim rupu, ja sam debil dečko. Ja sat vremena rupu gađaj. Bum, i konačno ubode jednom.
okrenem se i prespavam tu 799. dan. I eto ga ljudi, to sam ja postigao za ovih 800 dana u Hardcore Minecraftu. Ako ste uživali, obavezno ostavite like, share, subscribe, zapratite me na Instagramu. Volim vas ljudi, uskoro humanitarni stream za novi komp jer sam ovo jedva izeditovao. I volim vas ljudi i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!